hoću sad da se upoznam sa Natošom Nedić. Ona ima 33 godine. Majka je dva dečaka. 5 godina se bori sa retkim i veoma agresivnim karcinomom grlića matrice. Pazite, njoj su lekari rekli da ima najviše 6 meseci života. A ona ne odustaje i bori se sa ovom bolešću već 5 godina. Gosti 150 minuta su Nataša i Darko Nedić. Dobar dan i dobrodošli. Hvala što ste naši gosti. Dobar dan. Bolje vas našli. Jel osumara, Nataša, ono pitanje, pa kako si? Jesi dobro? Svakodnevno pretpostavljam da ima ljudi koji ne znaju šta da vas pitaju od već tih 5 godina. Pa iskreno da vam kažem, i umara. Umara? Umara, tako je. Zato što isto tako, ne znam više šta da odgovorim, jer i kad nisam dobro, ja sam dobro i za sve sam dobro. Mogu ja da kažem, izgledate božanstveno da vam kažem. Hvala. Izgledate fenomenalno. Hvala. Obično mi muškarci i muževi smo nebitni u porodici. Pomalo, kad idemo u prodavnicu i ako se dohvatimo kao moj bok i ovde kuhinje. Ali Darko, vi ste odlična logistika i vetar u leđa, pretpostavljam, i Nataši i celoj porodici. Pa trudimo se, jer mislim da ne radimo kao tim i da nismo timski uigrani, teško da bi uspeli sve ovo što smo do sada uspeli. Tako da podrška jesam, ponekad, da kažemo, i ja za tajm, imamo i mi svoje, da kažemo, probleme. Ma dobro, to je normalno, pa to je normalno. Ali definitivno nas dvoje kao tim smo poprilično toga uradili što mnogi ne bi uradili. Pre 5 godina, 2018. da se vratimo i da možda i podsjetimo gledalce koji ne znaju. A ja nisam znao dok mi Darko nije poslao kako se to zove? Story na Instagramu. Story na Instagramu, pomoć da pomognemo finansijski. Što je lepo. I onda sam se malo informisao. Vi ste i heroina. Ali... Pa tako nekako, da, proglašeno sam. Šta je to bilo pre 5 godina? Što je, evo, krenuli, čuli smo karcinom grlića materice. Tako je. Kako je to se krenulo? Pa krenulo je krajem 2017. godine. Otišli ste na pregled? Tako je. Ja sam bila na redovnim kontrolama i na jednom od tih redovnih kontrola se ispostavilo da imam karcinom grlića materice. Dobro. Mislim, sva je sreća, pa sam išla na redovne kontrole. Inače, da nisam, ko zna kada bi se to i otkrilo. Ne bi se ni otkrilo, tek možda nekoj drugoj? U nekoj, da. Već za kasnoj fazi. Tako je. Dobro. Pa onda sam negde u martu 2018. godine dobila konačnu potvrdu, dijagnozu. 8. marta. 8. marta, tačnije. Baš lep poklon. Jako lep poklon, da. U aprilu... A dijagnoza je? Dijagnoza je karcinom grlića materice neuroendokrinog tipa large cell. Šta to znači? Pa to znači da je izuzetno redak karcinom i izuzetno agresivan. To je karcinom koji se inače ne nalazi na grliću materice, nego preće biti na plućima, na crevima, pankreasu i tako dalje. Ali na grliću materice jedna u milion žena. Neverovatno. I šta su vama tada lekari rekli, Nataša? Pa tada su mi rekli da bez obzira i na operaciju i terapiju koju sam primila, da su šanse za preživljavanje šestomesečno vrlo male i da je neki prosek preživljavanja u stvari od 3 do 6 meseci. Međutim, eto, dokaz je da ne treba uvek pratiti tu statistiku. Ja sam i 5 godina kasnije ovde i osjećam se dobro. A šta kažu lekari? Jel vam kažu nešto posle 5 godina? Pa ne kažu mi ništa. Jer bolest kada mi se ponovo vratila 2019. godine, ja prosto nisam trebala danas da budem ovde po tim nekim statistikama. Međutim, i kada su pokušavali da mi kažu nešto, ja sam prosto odbijala da čujem tu neku njihovu prognozu. Da vam kažem, Nataša, ja sam se toliko sad iznervirao. Znači, vi morate sad svaki petak da dolazite dok ja budem radio. Jer ne može tek tako da ne dolazite, znate. Morate da dođete ovde kao zaposlen kod nas. Nisam pitao ni čime se bavite. Je li to pristojno ili nepristojno? Pristojno. Pristojno, čime se bavite? U knjigovodstvu smo. I vi, Darko? Ne, ja nisam. Ja radim u jednoj firmi na razvoju geoinformacijalnih sistema. Nešto blizu IT-a i geodezije. Dobro. Nataša, vi ste primali tada terapiju koja je mogla, koja je odgovarala vašem organizmu, da ili ne? Pa, da.
Da, da. Dobro, međutim... Međutim, u početku je odgovaralo. Prvi skener nakon primljenih 6 ciklusa hemoterapije je bio čist, znači tumora više nije bilo. Dobro. Međutim, nakon 3 meseca bolest se agresivno vratila i od tad pa do, evo, danas kreće moja borba za život. Dobro, recite mi, kakva je sad situacija? Trenutno sam na imunoterapiji, završila sam sa citostaticima. Situacija je takva da ja i dalje imam metastaze u plućima i na jednom bubregu. Međutim, poboljšava se situacija uz pomoć tih lekova koje primam. Mnogo tumora se smanjilo, neki su nestali i jedan najuporniji sam pre 2 nedelje zračila. Dobro, a sad još da vas pitam. Lek koji vi nabavljate, možete da ga dobijate ovdje ili ne? Ili lekovi? Može dobro da sam izrazio? Mogu ja da se... Možete, tako da. Tek na početku njenog lečenja je Nataša dobila prvih 6 ciklusa koje je pokrivao Republički fond za zdravstveno osiguranje. Dobro. Sve nakon toga, sve lekove koje je Nataša trebala da dobije, ništa nije mogla dobije o... Zbog čega? Pa je ovako, lekove koje njoj su trebali su registrovani kod nas u Srbiji. Dobro. Ali nisu na odobrenoj listi za njenu dijagnozu. Primjera radi, ona je koristila lek Avastin, bevacizumab. Dobro. Taj lek je registrovan za karcinom pluća, karcinom debelog creva i jajnika. Ali njoj je primarni karcinom grlića materice. Ali sad ima na plućima? To je nebitno. To je primarni je bitan. Primarni je bitan. Znači, gde je primarni karcinom, može da dobije. Sve ostalo. Nama je to bio apsurd. Mi vodimo bitku sa državnim sistemom i zdravstvenim sistemom već godinom. Izvinite što ja postavljam ovakva pitanja. Kroz slično sam nešto prolazio i sada dalje prolazim sa nekim bolestima. I prosto... Tako kad, mada ne postoje glupa pitanja, to slažete sa mnom. Tako je. Jer ljudi prosto negde su, nisu ni informisani, prosto beže. Jer su i od vas pobegli neki prijatelji i drugari. Ne, izvinjam se, nisam dobro se izrazio. Da li vas zaobilaze? Pa možemo primetiti malo da... Umorili su se ljudi. Pa ne zaobilaze, nego ipak drže distancu. Umorili su se ljudi, ne mogu više. Kada neka nesreća pogodi nekoga, ljudi se uplaše kao da je prelazno, kao da je virusna infekcija, znate. I onda, ja i razumijem i te ljude, vežu se za nekoga i onda gubitak nekoga podrazumeva gubitak dela sebe. I ja razumijem i ljude koji su se tako osjetili pa su se distancirali. Nisu otišli, distancirali su se samo malo. Dobro. Razumemo, ne krivimo nikoga. Dobro, kažem, danas sam ja vaš prijatelj i vi moji, tako da ćemo se družiti. Bok, ja ću da pojedemo sa sobom pa malo do Mitrovice da pravimo klopu. Može. Ali pazite, dok smo mi ovo pričali, broj telefona na koji vi možete da pomognete Nataši, da Nataša sakupi dovoljno novca i da nastavi dalje sa terapijom, je 723 Dobro. Na 3030. 723 na 3030. To možete, evo, to je bilo tokom celog razgovora. Malo iznenađenje. Nataša, ja imam dobre drugari. Oni kad su vidjeli na mom Instagramu, pre neki dan rekli su mi možemo da pomognemo. Kako? Andrej je na vezi, moj drugar iz Kragujevca. Andrija, koji je dobar fudbaler bio, to moram da kažem, sada uči podmladak klince da budu bolji fudbaleri, bolji ljudi. I ti imaš jednu lepu inicijativu. Kakvu? Pre svega, dobar dan. Dobar dan, deki, pozdrav za Natašu i svaka čast na borbi. I samo želim da kažem da smo se mi priključili, želimo da pomognemo Nataši. Imamo neku ličnu kolekciju dresova koju želimo da doniramo i od ponedeljka će krenuti na društvenim mrežama i licitacija. Sa ciljem da pomognemo Nataši, da istraje u borbi i da se izbori i da... pokažu kakva je heroina i da stvarno, znači, svaka čast i sigurno sam da će se izboriti kao što priču. Ja mogu da pokažem samo... Koji dresovi? Daj da vidimo koji dresovi. Daj odmah da licitiramo. Daj da krenemo. Gde da licitiramo? Evo, znači, okačit ćemo tokom vikenda ovu kolekciju i bit će dostupno na stranici na Instagramu Dres za život. Na njoj ćemo, znači, licitirati jer prije smo imali uspešne neke akcije. I generalno, naravno, pozivamo sve da se uključi. Mogu da vam pišu ako želi neko još da daje svoje lične kolekcije, tako da će u hodu biti sigurno još obogaćena ponuda. A evo, recimo, sad za početak, da vidimo. Da imamo Zdravka Kuzmanovića, ne znam da li vidite lepo ovako. Odlično. Naša reprezentativca koja igra u Interu, ovaj dres iz baza, iz njegove poslednje karijere i poslednje godine.
Potpisan grad, original, znači nije nošen uopšte. Grafo isto naš prijatelj. Vredi, vredi. Koliko vredi? Ali vredi jedno 5000 evra, vredi. Pa za velike kolekcionare vredi, ali svako neka pomogne u skladu sa svojim mogućnostima. Ajmo dalje. Stavit ćemo neku početnu vrednost od 50, recimo 5000 dinara, pa neka ljudi vižu i neka pomogu. Povećaj, povećaj, povećaj. Ajmo dalje, ajmo dalje. Koji dres dalje? Imamo dres 10-osnog prvaka Srbije u futsalu, ekonomca. Znači, ako bude potrebno... Vredi, vredi, vredi. Vredi, ajmo dalje, ajmo dalje. I ovdje jedan dres Lazara Marković iz reprezentacije Srbije, našeg poznatog reprezentativca koji igra u Liverpoolu. Njegov potpis nemamo, ali ako on gleda, možda nam se javi da potpiše ili neki, ako ga možda podne, možemo tokom ovog se da urgiramo i da obezbedimo njegov autogram koji će kolekcionarima značiti. Važno, to je strava, to je super. Dalje, ili imaš neki dres? Da, tada ne. Ja znam da si ti spremio jedan izređenje. Jesam, jesam. Ja kao... A do tada... Da, da, reci, reci. Ne, reko, do tada svi mogu, naravno, ako nisu mogućnosti licitiraju za dresove, pomogu preko SMS poruka 723 na 3030, i mi ćemo, naravno, na ovoj stranici istaći sve informacije. Predlažem da stavimo da do sledećeg petka bude rok za licitiranje i tada ćemo zakazati konačni sat kada će biti objavljeni popitnici. Hvala ti mnogo, dres. Još jedan priključujemo Biljana Obradović iz PR fudbalskog kluba Partizan iz Antalije mi je javila da čim dođu sa priprema za 16 dana, fudbaleri Partizana će potpisati još jedan dres koji će ići na licitaciju. Tako da je, i eto, iz te strane, mnogo im hvala. Hvala. Hvala te. Hvala svima. Jel vidite da imate još prijatelje? Imamo, da. Imamo. Svaki dan novi prijatelji stiče. Novi. Da, stičemo svaki dan novi prijatelji. Bilo mi je veliko zadovoljstvo. Ja se ne šalim ovo svakog petka, ali bar svakog vikenda možemo da se vidimo, da se družimo. Da se čujemo, ljubite mnogo decu. Hoćemo. Osmijeh na lice. Kao i uvijek. I imaju gorih stvari u životu, verujte. Tako da, ovo što imate, do sada ste gurali, izgurat ćete i dalje. Jeste. Postala je svakodnevnica. Je li tako? Jeste. Saživeli smo se. Pa to tako već ide, da. Sad, da li je to dobro ili loše, stvarno ne znamo, ali guramo. Možda da ga dajemo. Da, ima i onaj film, ali dobro, ajde to da ostavimo za neku drugu priču. Znate o čemu, šta hoću kažem. Mnogo hvala. Hvala vam. Bilo mi veliko zadovoljstvo i ne zaboravite još jednom. Ako niste poslali poruku, Darko? 723 na 3030. Eto, 723 na 3030.